Strpljenje nevolja i nagrada od Boga. Pouke oca Sava Vaznesenskog. Ko pretrpi do kraja, bit će spasen, veli slovo Božije. Otac Sava je to bez prestanka ponavljao. U jednom psalmu u Starom Zavetu kaže se: Gospode, setih se tebe i laknu duši mojoj. Psalm 120. Tako pobožni lakše podnose sve svoje tegobe. Pravednom Jovu je 7 sinova izgubilo živote i sva imovina mu je uništena, a on nije pohulio, nije Boga uvredio. Bog ga je onda nagradio za njegovo trpljenje, za njegovu pobožnost i ponovo mu dao sinova i 3 kćeri, i ogromno bogatstvo. Borba je tu bila. Ne znaš ti zašto. Đavo je prkosio, a sve to Job izdrža i ne pohuli na Boga. Bog, ako nekoga kažnjava, to je radi mene i radi tebe i mnogih, da se ljudi ugledaju kroz nečije trpljenje. Ja sam vama više puta pričao kako u nekom gradu živi jedna pobožna žena kojoj je sin rođen sasvim oduzet. 27 godina ona je njega služila i obrtala. Nije on znao ništa, nije on svojim telom nimalo vladao, potpuno je bio oduzet. A ta majka kaže: srećna sam da svoju dužnost roditeljsku mogu takvom sinu da posvetim. Ja ga nisam takvog dala, ali Bog je meni takvog sina dao. Ja sam njega sa zadovoljstvom služila, sa velikom blagodarnošću što imam na kome da pokažem ljubav majčinu. Vidi ti kako je to. Jednoga dana došao ovde kod mene jedan posetilac. Unuk mu bio bolestan i on kada je hteo da pođe kući, otišao u crkvu da se pomoli. Ja sam slučajno naišao, a on klekao pa viče i plače na glas: Gospode, Gospode, nemoj da nas žališ. Ja u njega gledam, ja sam njegov roditelj. Molim te, Gospode, nemoj da mi uzmeš njega. Ako sam ti ma šta kriv, ja sam kriv, dete nije. I ako sam kriv, oprosti i meni i detetu. Kako nevolja čoveka nauči da se moli, tako pred Bogom ti ljudi imaju veliku vrednost i oni svedoče drugome svoju ljubav prema deci i trpe nevolju. Pred Bogom oni imaju nagradu veću nego onaj koji nema nevolju. Oni kroz te patnje i žrtvu imaju veliko stradanje. Strpljivo podnose nevolje i Bogu blagodare. Došli su mu neki čovjek i žena sa bolesnim sinom i kćerkom, teško umno bolesnim. Otac se pretvorio sav u suze, sav u tugu. Nikada on ne bi tako bio tužan i zabrnut i toliko tražio od Boga pomoć da ga Bog nije posjetio. To ne znači da ga je Bog kaznio, nego posjetio, opomenuo da traži Boga. Ništa čoveka ne može da vrati u pobožnost kao nevolja. Bogatstvo ne može da vrati čoveka u pobožnost, u pokajanje. Bogatstvo mu daje povoda da se sili, da se ponosi, da ljudi od njega zavise. Kaže tamo na jednom mestu: blago onom čoveku koji nevolje trpi u ovom veku. Iako je besan, kaže, a trpi nevolju. Blago njemu, njega Bog prima i on prima veliku nagradu. Vidite vi, teškoća nije laka, ali ako je pobožnost prisutna, njega će Bog da nagradi u tim nevoljama. Svukuda vam je potrebno trpljenje. Ako nemate trpljenja, ne može da se opstaje, bit ćete grubi,
napravit ćete štetu, napravit ćete nešto što će posle da vas kolje, što će da vas jede, zato što ste promašili i uradili nešto što nije trebalo da se uradi. Eto, vidite, mora da se trpi. Svaki mora da trpi i uvek mora da trpi. Vezan je život za trpljenje. Zar ti ne vidiš da sebe moraš da trpiš? Vidiš koliko puta te osramoti, koliko puta te ponizi tvoj greh, tvoj razum te ponizi, tvoja želja te ponizi, tvoja nebudnost te ponizi. Ti si pred Bogom postao mali, nevažan, zato što nisi činio ono što je trebalo da činiš. E sad moraš da se ponovo ispravljaš. Ponovo jovo, nanovo komrav. Rasturiš mu kuću, on pravi ponovo. Tako i čovjek mora i svoje slabosti i slabosti drugih ljudi da podnosi. Ne može drugačije to. A naročito u porodici. Kud bi vi? Ja mogu da idem ko zna koliko da provodje manastira, ali opet isto. Ja sam ti ovde, ja sam ti tamo. Ako mi nije valjalo ovde, onda neće mi valjati nigde. A gde sve valja? Ovde fali ovo, onda fali ono, fali meni prvo unutra, kod mene fali. Uvek u vašim nevoljama treba da znate da je Bog tu pored vas. Bog je bio sa pravednicima, ali je uvek i sa grešnicima, jer grešnicima treba Bog da ih vrati u veru, u pobožnost. Oni imaju mnogo opomena od Boga. Sve što se sa čovjekom dešava je dar Božji. Ako nemaš decu, to je dar Božji da se uvrstiš u red onih koji su bili veliki ugodnici Božji, a nisu imali dece. Da budeš blagodaran. Mnogi ljudi blagodare Bogu kad vide da neko nema decu. A ti što nemaš decu, nekome si primjer. Koliko će tebe Bog da nagradi kad si ti primjer nekome? Ti nemaš decu. Neko je mnogo blagodaran Bogu što ima decu i pobožan je za to. A ti koji nemaš decu, ti si skrušene duše i srca, lakše je pobožan nego onaj koji ima decu. Od to dvoje, koji je veći pred Bogom? Veći je onaj koji je u tugi. Sami zamislite kako ste žalosni za vaše dete kad je bolesno. Čak ako imate kao nekad osmoro ili desetoro dece, pa i više, a jedno vam je bolesno. Otac odlazi na posao i uvijek nosi tugu sa bolesnim detetom, uvijek misli o njemu. Tako isto i Bog. On žali nas. Mi to ne znamo i ne mislimo o tome. Jesi li ponižen? Bog te žali. Jesi li siromašan? Bog te žali. Jesi li bolestan? Bog te žali. Bog je milostiv i svi su ljudi njegova deca i on želi svima sreću u večnosti. Ne samo ovde, a onaj ko se sprema za večnost kroz nevolju i kroz tugu, veći je od onoga koji se sprema za bogatstvo. Vezujte se za Boga. Sva vaša sreća, sva vaša budućnost i u vama i u vašoj deci zavisi od mira sa Bogom. Ako nemate u Bogu poslušnost, onda nemate mira sa Bogom. Neposlušni nemaju mir sa starešinama. Ja to osjećam u narodu. I vidi se to. Narod sad ima samo Boga da traži. Sve je probao, kao ono kad ode u vinograd, pa proba belo grožđe, pa ovu sortu, pa onu i zaključi. E, ovo je najlepše. Naš narod je lutao, lutao, lutao i vidi da ništa lepše od pobožnosti nema. Onda ti se isplati da zapneš, jer vidiš da te pobožnost čuva. Hoćeš li ti čuvati svoju pobožnost? To ja radim. To svi pobožni rade. I vaše biće
što od vas traži, a to se dobija preko crkve. A koliko ćeš ti u crkvi da vidiš Boga, sad je to druga stvar. Onoliko koliko vidiš Boga u livadi, u evanđelju, kad slaviš krsnu slavu, ako znaš o Bogu i nosiš u duši pobožnost, onda ćeš svuda da vidiš Boga, ne samo na slavi, ne samo u crkvi i ne samo kad si srećan, kad ti je porodica zdrava, već i kad si u nevolji, kad možeš da kažeš: Gospode, dao si mi nevolju, zaslužio sam nevolju. Treba da bude nevolja, ne znam ja što. Da li sam ja kriv, da li sam ja prav, ja ne znam. Ali nevolja me dovela da kleknem pred tobom, Gospode. U svoj nevolji nema ko da mi pomogne nego ti, i ja sam klekao, moja nevolja, to je sreća za moju dušu. Da ja vaskrsnem, da ja oživim i da se setim šta sam ti dužan. Gospode, dužan sam ti blagodarnost da ti se molim. I kad se tako ljudi mole, onda su nesrećni kao i srećni. Bolesni su kao i zdravi, jer volju im podiže pobožno osjećanje. Pa je tako svejedno čoveku pobožnom da li je na vlasti ili na časti, ili je zdrav ili bolestan, ili živi ili umire. To Bog od nas traži. Mi smo rođeni za večni život.